Maskara, pa nemaš ti 16 godina. I u čemu ćeš da putuješ? Oko ti bude ladno da ti vire oči. Još nisam ozdravila. Hehe, imam jako lepe salvete i onda ja tako skupljam i kad sam bolesna, onda ih iskoristim. Imam ovu prelepu plavu salvetu. Imam ovog patka, a sa druge strane je mini mausica. Joj, vidite me kako sam ja sladak. I imam ove kao Snežana i šta je već, kraljice neke. Ali to nije tema današnje epizode, tema je pakovanje za Valentininu ekskurziju, ljudi! Pa Valentina je dobila ponudu od moje kume da ide na Frušku goru, to jest na kamp u Vrdnik na 4 dana. I naravno da ide, jedva čekam, ja se radujem bukvalno više nego ona. Ja sam odrasla na tim kampovima, ulepšali su mi i ukrasili su mi detinjstvo i zato želim da ide ona. Znači, nije svesna koliko će uživati. Ja sam nju otprilike na pola spakovala, ali ajde da idemo da vidimo gde je Valentina i da nam pokaže stvari. Ćao Valentinice, jao što ti lepa pidžamica. Pogledajte drugari Valentininu pidžamu. Kaži ti meni, je se raduješ što ideš na ekskurziju na planinu? Da. E, ajde da nam pokažeš stvari koje ćeš da nosiš. Ajde i ti, Mila, da vidiš šta Valentina nosi na ekskurziju. Ajde, Valentina, dođi! I evo nas opet u Valentininoj sobi. Jo, vidite gde je stavila ovog medveda na prozoru. Zašto si medu stavila na prozor? Pa, naravno, za početak ti odmah treba tvoj kofer. Jo, što ti je prlja, Valentina. Koliko ti dugo nisi putovala? Ne znam, oko... Pola godine? Da. Pola godine, za pola godine, pogledaj koliko se prašina podigla na tvoj kofer. Ovo ćeš morati da prvo obrišeš pre nego što stavimo stvari. Ajde, ajde, življe to malo. Ribaj svoj kofer, ajde, briši. Ja, šta se to izmuljava još gore? Koje nije, to je tako bilo. Bilo? Ajde, ribaj svoj kofer. To treba da radiš sa velikom radošću. Putuješ, Valentina, ideš da uživaš 4 dana. Putujemo. Aj ti čisti pa da vidim tvoju energiju. Evo, sad ćeš vidjeti moju energiju. Još i bolesna. Gledajte, ljudi, kako ribam Valentinin kofer. Pogledajte. Nema, to je gotovo za pola minute. Pogledaj kako je čist. Si vidjela šta je energija? Evo ga, gotovo. Ta-na-na-na, čist kofer, izvoli. E, bravo, Valentina, tako te volim. Šta je? Šta je bilo? Iju, 50 evra si našla. Otkud si? U koferu, ne znam, vrate. Iju, ladno, daj to meni, daj to meni. Moje. Pa to ti je ostalo tu od putovanja, posljednji put, gde smo putovale? Kupi mi nešto. Daman posao. Pa zašto meni nećeš da kupiš ošto zusko? A beži. Ju, kakva si. Kupit ću ti ono malo, ono kao za 100 dinara. Dobra, kupi mi to za 100 dinara. Ej, što dalje imaš? Popit džinovski. To nam je Celestija Iris iz Hrvatske poslala. Ja, što je lijep. Da vidimo šta još ima. Ja, stikezi tvoji koji si skupljala. Da vidim dokle si stigla. A dobro. Treba još malo. Još jedan popit. Još jedan popit. Baš je lijep u roze boji. Ekstra. Šta još ima? Ništa više. Pa Valentina, si ispraznila svoj kofer od prošlog putovanja? Da. Pa da počnemo. Ja sam dobila poruku šta sve treba da poneseš na ekskurziju. Ajde, sad ćemo da čitamo. Spisak stvari potrebne za kamp. Pod broj 1. Odeća i obuća. Šta si spremila? Odeća i obuća, alo. Šta si spremila? Evo vama. Evo ja ću da im pokažem gaćice jedne. Dobro, ne daš gaćice, aj čarape. Dala sam ti ove nove moje čarapice, nove da poneseš. To sam ja ukrila iz svoje sobe. Dobro, još jedne gaće, još jedne gaće, još jedne gaće. 5 gaća sam ti spakovala, izvoli. Onda sam ti spakovala 2 potkošulja. E, pošto će tamo biti jako hladno, uzela sam ti ovo samo da ti vire oči ovako. Ako ti bude hladno da ti vire oči. I ovako kapa i ne vidi se Valentina. Ajde, buci, vidimo kako ti stoji. Ajde. Spakovala sam ti još jedne čarapice. Poslije ću ti tamo još vidjeti neke čarape. Da vidimo. E, super, super. A gdje ti kapa? Ona bela.
Evo je, ideš na planinu, Valentina, tamo je jako hladno, oblači se. Valentinicu ćemo da pripremimo kao eski. Ja, e, super ti je styling. A ovo je pidžama za laku noć, za spavanje. Da. Inače, Valentinica će da nam bude sa drugaricama u sobama, to jest u jednoj sobi, i imat će krevet na sprat. Da, ja ću ići gore, sigurno. Rezervisale smo preko veze da ide gore. Na sprada spava. Ja se bojim da ti ne ispadneš. Pa dajde. Ona jako se rita i baca kad spava. Znači, postoji mogućnost da ispadneš, čoveče. E, sad pokaži trenerice donji deo koje nosiš. Ovaj deo trenerice s ovim rozim detaljom. E, baš je lijep. Dobro. Ovo su kao neke helanke. To sam ovim... i ti kupila. Jesam, s ovim šarenim delom. Slovi. Ima girl, girl, lepa girl. Martina se sliče engleski, girl, girl. I još jedne, sve su ti slične. Ovo su helanke sa ovim detaljem, baš su lepe. I u čemu ćeš da putuješ? U onom sivom, aha, u ovom si pripremila, da vidimo u čemu će Valentina da putuje. U ovom sivom lepom kompletu, naravno, vi rozi detalji, jao što je lepo, ima i donji deo. A Mila, šta ti kažeš, kako se Valentina spakovala, a Mila? Baš te briga. Jako lepo, Valentina. Da li imaš još nešto? Da, majice. Pa da vidimo prvu majicu, to je Zduksić, u ovoj narandžastoj boji. Jao, baš je lep, malo je kratak. E, da, imaš još jedne helanke. E, to ti kupila baka. Baš su lepe. Joj, Valentina, malo su ti gužvave. Pa trebam da ti opeglam. Dobro, ju, naopako, kuco. Valentina mora da opegla stvari. Jaj, ovo sam ti isto ja kupila. Baš je lepa majica. Moraš ti da kažeš da si ti kupila. Malo... Ej, pa demi duks. E, malo je tanka. E, da, i ovaj duks koji je jako debeli. A, makar je. Pa dobro, zato što sam ga sad donela. Sa štrika. E, baš ti je lijep duks, debeli, zimski. I to je to, jel, od stvari? Da. Sljedeće, flašica za vodu i ranac. Pa evo ga, taj moj ranac i dve flašice vode. Koje sam ti ja kupila juče. Da. Hoćeš i taj ranac pakovati u ovaj kofer ili ćeš staviti na leđa? Stavit ću ga na leđa, da mi bude lakše. Dalje čitam. Posteljina za krevet. Znači, dobili ste svoju posteljinu da nosite. Evo, izvoli Valentina posteljinu. Oprala sam ti čistu, spremnu. Pokaži kakva ti posteljina. Lol u rozoj boji. Dobro, ti si malo prerasla, lol, ali kupit ću ti drugu. Pa ništa, gdje si spakovala? Dve stvari si nabacala ko na najlon pijaci. Ko u buvljaku, dete. Pokuć se, ajde, ideš na ekskurziju. Dalje, moja omiljeno, lična higijena. Yes, ja obožavam da perem zube, da feniram kosu, da se šminkam. A ja da se šminkam. To je prosto deo mene. E, sad vidimo šta si spakovala od lične higijene, Valentina. Valentina će da bude sprdljivac na ekskurziji. Šalim se, naravno. Pošto si mi rekla ću da budem smrtljivac, ja da bi ništa neću kupiti. Ja, kupi mi, šalila sam se, šalila sam se. Princezica, najlepša na ekskurziji. Ajde da vidimo ličnu higijenu, šta si spakovala? Ajde, prvi neseser, da krenemo. Ja, što ti je lijep neseser koji sam ja dobila, moj si uzela. Hej! Jedan stik dezodorans ispod miške, pa dobro. Super, protiv znojenja. Imamo tri gumice. Tri gumice za kosu. O, super, pošto ćete imati tamo fizičke aktivnosti da vežeš kosu dok treniraš. Jedno labelo od lubenice. Ajde malo stavi sad da te vidimo. Ajde malo. Jao, super. Jedno... Zašto da ne jedno ogledalo? A lako za svaki slučaj, ono. E, da, piše tamo neko svečano veče, nešto ovo, ono. Pa da, da, lak, dobro. To ti lična higijena. Ili imaš još našto? Ima još ovo. Ne. To, sjaj! Pa gdje pasta i četkica za zube, Valentina? E, ovo mi je za svečano veče jedna najukvica. Da vidimo kako je lepa, ja. To zlatno neka. Uh-huh. E, sad ćemo drugi neseser. Da ti ne budem smrdljivac. Kako smo, kuco, lude. A šta kažeš, kuco? Četka za kosu. E, konačno, ja što je moderna ta sa ušima. Baš je moderna i lepa. E, spakovala je četku. Šta je to? Maskara. Maskara, pa nemaš ti 16 godina. Što će ti maskara na ekskurziji? Šta spali? Olo, bre. E, alo, mi tu zategnem ja. Ja, ja tebe. Šta je to? Ništa, nema tu ništa unutra.
2000. 2000 i onih 50 evra. 7000 nosiš. Osi, ti bogata. E sad da ti ne budem smrljivac. Evo ovaj bio. Jao, body lotion za telo. Jao. Da vidim kako mi riši. Aaaa, oh, je lep. Kako dobro mi riši. Ima još jedan. Barbie. Jao, imaš još jedan. Da. Ti planiraš da ostaneš tamo 2 mjeseca. Pa Valentina, ti ćeš da budeš cvetić koliko ćeš da mirišiš na ekskurziji. I još jedno. Ušlo mi sve u nos, čoveče. Uf. Dalje. Još jedno ogledalo za svaki. Još jedno ogledalo, pa ja zato nemam ni jedno ogledalo. Zaboravila sam da stavim jedan juicy bomb. Još jedan sjaj za usne. Da! Koliko kozmetike, majko mila. Evo ljudi, pošto mi ti ne rekla i za zube da ih perem, moje 2 četkice i 2 paste. Pa pereš ih svaki dan, a ne na ekskurziji valjda. Da vidimo zube, ajde, najsmiješće. A ovu više valimo, ne od jagode. Čitamo dalje. O, svečana odjeća za svečano veče. Ju, imat ćete žurku i diskoteku uveče, Valentina. Ali ti baš i nemaš nešto svečano. Imam, sad ću ti pokažem. Ajde da vidimo kakva ti je to svečana haljina. Ja mogu i ja da idem na tu žurku. Ne. E, ja ću ti doći sutra dan. Ne. Da? Obavezno, tako da obavezno gledajte sljedeći video, kakva to svečana odeća. Inače, Valentina je non stop u ovoj sivom ćebetu, razvlači se kod crevo po kući. Znači, svaki put joj kažem da to skine i ona tako voli po kući da nosi to sivo ćebet. Skinaj to bre! Evo, Valentina, pogledaj kakva svečana haljina. Što vrištiš tako, probi mi uši. Jao, pogledaj kako je svečana. Jao, pa to ti malo. Joj, ja si porasla. Jao, ljudi, pogledajte kako je omalila ova prelepa haljina Valentini. Dobro, ajde, pokaži šta ćeš, koju ćeš onda za svečano večer spakovati. Evo, ja sam ti našla. Imaš, na primjer, ovu neku crnu tuniku. Šta kažeš? Ona je, ajde, više, probam. Ona je više kao sportska. Imaš ovu zelenu, baš svečanu sukljicu. Vidi ovu til. Ona je kao svečana. I možeš na nju neki bolero, ovaj pufnasti, mekani, kao zec. Baj, nešu. O, nećeš. Pa dobro, baš i nemaš nekih svečanih stvari. Imala je i ovu zimsku haljinu, preslatka je, mada ni ona nije nešto svečana. Ali, jel ti i ova malo lila? Jao, što si lepa, pa lepo ti stoji. Hoćeš ovu da poneseš? Neću. Što? Ona inače ne voli da se oblači svečano, Valentina striktno nosi samo te trenerice, komplet je to i to. Bukvalno koji ja. Čitam ti dalje. Peškir obavezan. Evo, Valentina, imaš peškir nov upakovan kao bombona. Pogledaj i piše najboljoj ćerki. Ne! Ne znam da li vidite. To ponesiš tu. Ne, ja ću to kao utro da sačuvam. Sad ću ja tebi pokazati šta želim. Šta želiš? Ajde da vidim. Da vidim peškir. Ja, da, imaš ti svoj peškir patkicu. Hoćeš taj poneti? Da. E, pa super. Ajde sad onda polako sve lepo spakuj ovo. I na kraju piše novac. I nosi ovih 50 evra kojih si pronašla. Nikad se ne zna, možda kupiš nešto vredno. I ovih 2000, to ti je oko 7000 dinara. Mislim da imaš dovoljno da produžiš, da ostaneš još 10 dana. Ostani tamo 10 dana, evo ti pare. Mogu da platim hotel ceo. Bukvalno. I počela je konačno da pakuje stvari. A ja sam ti ove čarape otvorila, pa vidi za tebe su kako su male, nisu za mene. Evo, spakuj njih, nesi se stvari, sve to lijepo popakuj. Jao, što je lijep! E, baš si bila vredna. E, pa ovako, ovdje je samo garderoba, ništa posebno, a imam ovu kuću zato što me poteća na Milu. Jako je sladak. Sad ima ovdje tajna pregrada. Tajna pregrada. Taram, taram! Jao, kako si lijepo spakovala ga, vau, ko bi rekao da je ovaj peškir patkica. Da, dobro. Ovaj popi, da se malo igrate. Ovo su mi pare u tajnom rancu. Pare, dobro. Neseser, neseser ovaj... jedan. Ovdje sam isto stavila jedan veliki neseser. Jedan veliki neseser. Da, i još jedan, još jedan neseser. I si u kapi nešto stavila, stavila koji dinar, koji dinar u kapu. Ne, i ovdje pastelina jedna. E, pa super. I to je to, jel?
Ekstra. Celebratimo. Ovako ćemo da se spakujemo iza Nemačka. Hoćemo, naravno, kad budemo išli kod našeg brata. To bi bilo to od ovog pakovanja. Nadam se da ste uživali. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Bacite jedan like, zapratite obavezno naš kanal jer je prezabavan. I vidimo se, dragi moji ljudi. Idemo, Valentina. Ćao! Slomila si mi vrat. Pazi.